Ja bih rekao za svakog pravog novinara, naredni minuti su vrlo ozbiljni. Moram priznati da kao mlađi kolega imam tremu od narednog sagovornika jer sam i ja kao srednjoškolac, potom i student novinarstva, uživao u radu mog narednog gosta. Radio je kao novinar i urednik u redakcijama mnogih beogradskih listova. Napisao je jedinu autorizovanu biografiju Milovana Ilića Minimaksa do gole kože, a potom nekoliko godina kasnije svoju zbirku priča BG Blues, osnivač i organizator prvog srpskog festivala klubskih bendova Battle of the Bands, kao i humanitarnih festivala širom Srbije na kojima poznati pevaju karaoke. Pored, naravno, trodelne zbirke Tajne srpskog džetseta bio je autor tada veoma gledane emisije Javna tajna. Danas, on je deo Minakord medije, naše kuće i glavni odgovorni urednik portala k1info.rs. On je Aleksandar Saša Ignjatović. Dobar dan i dobro mi došao. I sad moram ovu tremu nekako da razbijemo. Dobar dan, Ognjene, mislim, ja prvo mogu ti kažem da si da je ovo jedna od najboljih najava koju je neko napravio za moje gostovanje. Stvarno, i jako mi je drago da sam pozitivno uticao na neke mlade ljude koji rade u ovom našem poslu koji nije ni malo lak ni jednostavan, a izgleda samo tako ovako. I sad ajmo odmah da krenemo od toga. Koliko je danas teško biti ovo što smo ti i ja danas? Mi smo prvenstveno novinari, okej, titule i sve u redu, ali verujem da smo... Mnogo je teže nego što je bilo i mnogo je teže nego što to ljudi vide sa strane. Teže nego što je bilo zato što je ostalo stvarno malo pravih novinara. Danas se praktično svako može nazvati novinarom. Toliko je medija, toliko je redakcija, toliko je velika ta medijska bara da u njoj prosto moraju da se nađu i neki koji ne znaju da plivaju i to, nažalost, utiče na kvalitet kompletne medijske slike u Srbiji. Na svu sreću postoje neki ovakvi projekti kao što je K1 televizija, kao što je portal K1 info, gde ćemo pokušati da to malo vratimo u neku normalu i da se ponovo bavimo onim pravim novinarstvom. Praktično, ja to nazivam povratak u budućnost srpskog novinarstva. Tako je. Jedan od slogana, odnosno citata, kada evo sada ćemo vidjeti kampanju koja ide naravno na naše televizije i u medijima, jeste i ono što je u naslovu, to je i u tekstu. E sada moram te pitati koliko je teško zapravo ostati dosledan na našim osnovnim novinarskim nekim postulatima kojih se mi držimo kada uopšte ulazimo u bilo kakav proces pisanja. Rekao bi to danas ne postoji, ali evo sada kao Kalimero, kako zapravo ta borba danas izgleda? Internet je promenio sve. Mislim, definitivno, znači, portali kad su preuzeli moć na medijskom nebu, oni su doveli do toga da ljudi uopšte ne obraćaju pažnju na ono šta se dešava u vesti. Nego praktično pročitaju samo naslov, idu dalje. Na kraju krajeva i pažnja prosječnih čitalaca, posebno mladih, je se svela na samo nekoliko sekundi. Ako ga ne kupiš za tih nekoliko sekundi dok on pročita naslov, izgubio si ga zauvek. I to je neminomno dovelo do toga, do tih čuvenih clickbait naslova gde imaš nešto u naslovu, a toga uopšte nema u vesti. To je potpuno suludo sa neke profesionalne strane. I koliko god to donosilo u prvom trenutku, posebno u prvom trenutku, neki rezultat, neke klikove, neku zaradu preko toga, u jednom trenutku će ljudi osjetiti da to nije to, pročitat će, prevariš ih jednom, drugi put, treći put, četvrti put, nećeš. Kažu da je to poverenje najvažnije, kao i na televiziji. Tako je, izgraditi poverenje, izgraditi neku svoju stabilnu ciljnu grupu koja će čitati sve to. Evo, moram da ti kažem ovako, kad smo mi počeli da razgovaramo o ideji da napravimo jedan portal koji će biti pristojan portal za pristojne ljude, zapravo smo negde procenili da dolazi vreme kad će normalnost ponovo biti normalna. Jeste, tako je. I treba se prosto pripremiti za taj trenutak. Možda to sada neće biti najčitaniji portal u Srbiji. Apsolutno. Možda neće napraviti neke mega rezultate u tom smislu, ali će sigurno napraviti jedno zdravo jezgro čitalačke publike koja će imati medij kome može pre svega da veruje, da ga čita bez stida, kao što nama slogan kaže, da čita bez stida, da tu nađu sve što je zanimljivo iz svih oblasti, od politike, estrade, sporta, društva pre svega, tu ćemo se prilično fokusirati na taj deo priče, ali da nađu raznovrsni sadržaj kome će moći da veruju, koji će pre svega biti tačan i novinarski precizno i dobro određen. Što je danas jako teško kada bi uzeli u obzir. Jeste, zaista je teško. E, sada te pitam, konkurencija, stalno pominjemo to i ja sam osoba isto koja je radila na nacionalnim televizijama, radim sada na kablovskoj televiziji i stalno me pitaju kako to. Pa da, ali ja sam nekako srećan sa ove pozicije što saopštavam i radim zapravo u ambijentu i kolektivu gde mogu da se zaista bavim pravim ljudima. Kako je sada u digitalu? Kakva je konkurencija? Da li se konkurencijom vodiš? Da li je osluškuješ? Rekao bih da je konkurencija identična
identična, svi imaju copy-paste vesti, to je danas nekakvo Instagram novinarstvo, ali šta nam govori konkurencija? O tome upravo jeste reč, da svi su se mediji pretvorili u jedan, potpuno je sve jedno koji mediji čitaju. Znači, 90, ajde da ne kažem svi, ali recimo 90% medija je potpuno jednako, potpuno iste vesti, možete pronađete od reči do reči, sa sve slovnim greškama. Znači, copy-paste novinarstvo je postalo ono standard negde. Mm-hmm. E sad, mi taj standard hoćemo da promenimo, jer ljudi danas dolaze do informacija na mnogo jednostavnije čak načine od portala. Znači, sve ove društvene mreže, Twitter, Instagram, Facebook, to trenutno, evo, sad u ovoj situaciji danas imamo ovaj paradu, ovaj Europride. Ljudi se obaveštavaju o tome pre svega preko društvenih mreža, jer tu dobijate informaciju apsolutno u istom momentu, pre bilo kog medija. U jednom trenutku će ti mediji postati praktično nepotrebni. Ako se ne bave novinarstvom, ako ne zađu malo iza, ne produbljuju daje temu, tako je, ako se ozbiljnije ne pozabave time, zašto se nešto desilo, kako se desilo, ko je odgovoran, kako možemo nešto da promenimo, šta možemo da uradimo u jednoj situaciji i drugoj situaciji. Ja mislim, negde smatram od početka svoje karijere da novinarstvo upravo to treba, ono je servis građanima, ljudima koji čitaju, kako bi uspjeli da pronađu nešto tu za sebe, da izvuku neku korist za sebe, da mogu da saznaju nešto što ne bi mogli da saznaju na drugi način. I ako se budemo tako bavili time, ja se iskreno nadam, s obzirom da rukovodstvo firme, kako ti kažeš, je vrlo jasno po tom pitanju, moram reći hvala im na tome. Apsolutno su stali za ovaj projekt, hvala im što su mi dozvolili da neku inicijalnu ideju koju ja dugo već imam, da je konačno sprovedem u delo i ja sam potpuno uveren da ćemo mi napraviti ono. Ja moram da pohvalim, nisam sada pristrasan, zaista, ali ali zaista čitam bez stida i zaista nemam onaj cringe, kako kažu mladi, kada pogledamo o čemu izveštava portal kuće u kojoj ja radim i način na koji zapravo to radite. Moram te pitati, slike novinarstva nekada i sada, kada podvučeš paralelu, oko čega se najviše potreseš? Što je to što te prvo onako najviše potrese? U novinarstvu? Ja sam gledao vas, čitao vaše tekstove, kako vi radite, kako vi na televiziji govorite, kada kažem vi, ne persiram te, nego generalno kolege negde iz tvoje generacije, koje su možda i poslednje kolege koje su ostavile neke dobre postulate novinarstva, ali što je tebe što danas iznervira kada možda pratiš apsolutno sve i vidiš, koje su to glavne odlike nekada i sad, šta bi to prvo izdvojili? Ja bih rekao neinteresovanje i nepripremljenost. Vidi, ja sam još strožiji od tebe, ću biti pre svega nepismenost. Znači, osnovna nepismenost na nivou osnovne škole. Dakle, ljudi koji završe fakultet, koji dođu sa nekim diplomama, čak i državnim, ajde da ne kažemo sad kao privatni fakulteti, pa su malo lakši, pa je tu malo, ali potpuno sve jedno, da li je državni ili privatni. Obrazovanje. Ne možeš da se baviš novinarstvom ako si nepismen, tačka, kraj. Nažalost, apsolutno 90% medija imamo situacije da čitamo neke nesuvisle rečenice, neke ono pravopisne greške. Tako da, eto, to mi zapravo najviše smeta. Stvarno sam alergičan na to, kao i na situaciju da su ljudi apsolutno nezainteresovani za svoj posao. Da su to shvatili upravo onako kao što smo malo čas pričali, da se radi o copywritingu, koji je potpuno drugi posao. Znači, copywriting i novinarstvo apsolutno nisu ista priča. Nema veze sa životom. Tako je. Isto kao što se danas mnogi nazivaju PR-ovi tako, a nemaju pojma ni šta ta reč znači, a kamo li nešto drugo. A odnosno šta treba da rade? I odjedno smo svi sve. Odjedno svi umeju da rade sve i svi su najbolji u svemu i to je prosto fotografije koje se objavljuju, više nisu ni na kakvom profesionalnom nivou. Snima se telefonom. Tako je, meni je veliko zadovoljstvo što imam priliku da radim i da sarađujem vrlo blisko sada u ovom projektu sa Tanjugom, koji ima jednu ozbiljnu fotoslužbu koja pravi prave fotografije. Kako ih rekao, fotografija je ogledalo teksta, kada se dobro povežu fotografija i naslov. Znači, tu apsolutno nema greške. Znači, to je sigurno kvalitet. Ali vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti. Koji su ciljevi? Jel postoje neki ciljevi ili si prosto voliš da se prepustiš? Ne, postoje, naravno da postoje ciljevi, samo što ja sad o ciljevima ne bih želio da pričam. Indiskretno previše. Kako je rekao, ne, pucamo visoko. Hoćemo da napravimo pre svega jedan kvalitetan proizvod. Bravo. Kvalitetan proizvod koji ćemo na kraju krajeva dobro da prodamo. Ja uvijek pominjem, možda u ovom momentu malo neprimereno, ali zapravo i nije.
trudit ću se da to uradim, a da ne budem nepristojan. Pre 20 godina na jednom sajmu automobila u Frankfurtu, čuveni sajam automobila u Frankfurtu, koji je inače najveći na svetu, CEO-ovi najvećih autokompanija sveta dobili su zadatak da osmisle reklamnu kampanju na kojoj će oni biti u glavnoj ulozi na tom bilbordu uz svoj proizvod, svoj automobil, naravno. I sada, naravno, predstavnici, ne znam, Forda, Toyota, Mercedesa, ovo, svi su se nešto fotkali u svoje automobile, onako naslonjeni kao face sa skupim satovima, u skupim modelima i tako dalje, pored svojih proizvoda. A direktor Bentleya se fotkao sam, bez automobila iza sebe i samo je pokazivao jedan nepristojan gest, koji ja sad neću pokazati ovdje na televiziji. Što zapravo govori, vidi, toliko dobar proizvod imam, da ćeš ti to svakako konzumirati i kupiti i konzumirati, i to može da košta koliko god, ali ćeš ti razumeti da je taj proizvod dobar. E, mi hoćemo da napravimo to, hoćemo da napravimo sjajan proizvod, on će se prodati kad tad. Ajmo da pričamo malo o tebi, ja sam sada uzbuđen što si tu. Na železnici je popravljao lokomotive, prodavao švercovanu robu na pijaci, svirao u rock bendu, pisao starogradske pesme, tukao se sa policijom, radio kao prodavac u trafici, držao prodavnicu igračaka, pisao scenarije za stripove, bio radio voditelj, jurio paranormalne pojave po Srbiji i još svašta nešto. Šta još nedostaje? Pa nedostaje pre svega to da sam ponosni otac jednog velikog već momka koji završava Kamerun na Akademiji umetnosti i već u Beogradu? Uveliko, da. Stvarno, bravo. I već uveliko zarađuje svoj hleb. Pita li tatu, izvini, digresija, prekidam te, ali pita li tatu, tata se bavio i tajnama srpskog jet seta. Tata, rekao bih, zna apsolutno svaku poru ovog društva, posebno ovog javnog, pa makar to bio i ovaj filmski radnici. Šta je tata rekao? Jer pita tatu za savjet. Pa pita tatu za savjet oko nekih ozbiljnijih stvari. Toga apsolutno ne zanima, negdje se bavi se hip-hopom i to je taj deo njegove priče koji ja negdje, prosto nije moja šolja čaja, ali s druge strane znam kako idu trendovi i meni je to skroz okej. I pita me često za savjet i to mi je drago. Napravili smo jedan pravi odnos oca i sina koji je turbulentan, kao što su svi odnosi kad je velika ljubav u pitanju. Pa ne, generalno i muško-ženski odnosi, bilo kakvi. Kada su onako intenzivni, onda su naravno i turbulentni. Eto, to recimo... A šta ti još nedostaje ovdje od svih ovih nevenjenih stvari? Pa nedostaje mi zvezda, nedostaje mi crvena zvezda kao najveća ljubav. I si gledao sad kako je ovo bilo? U Istanbulu? Jesam i ne znam koliko sam siguran da treba da pričamo o tom. Priči slobodno, da čujem. Jer svašta bih imao da kažem. A ne, zaista mi je krivo. Mislim da je ovaj tim zaslužio da uđe u Ligu šampiona, da je mogao mnogo bolje i da je u jednom trenutku taj psihološki pad posle tog Makabija ogroman. I ja mislim da je to koštalo svega. E sad, ima to svoju pozadinu, da li je prelazni rok odrađen kako treba, zbog čega Zvezda već dve godine nema rezervnog desnog beka, onaj jadan Milan Rodić koji igra na beku, čovjek će da, Dekijev odlazak, smatraš li poštenim ili ne, to me baš zanima, dan nakon izgubljenog meča, odnosno prilike da se pojave u Ligi šampiona, on dan nakon toga Pavkov daje i također odlazi Zvezde i Deki, kažu da su mnogi zamerili Dekiju, šta ti kažeš, baš me zanima. Ja mislim da je Deki bio još ranije spreman za odlazak i da se dogodilo samo to da se namestila prilika. Eto, izgubio je, sad ima i razlog da da otkaz i da je to već odavno. Jer tu nešto u timu praktično nije štimalo još dok je on bio tu. Što znamo, na primjer, oni koji prate Crvenu zvezdu, ja se izvinjavam sad ovim navijačima suprotnog tabora, ali svi koji prate Zvezdu znaju da tu nešto nije bilo dobro još kada je Ohi dao izjavu, koji je zaista dobar napadač i koji je po meni morao da ostane u Zvezdi, izgovorio to da je on hteo da ostane, da je želeo da ostane, da je hteo da se bori za mesto u timu, da su ga oni jednostavno pustili da ode praktično za dž. Tako da, eto, ima svašta tu Zvezdi, jako volim Zvezdu. Žao mi je jako isto kao i košarka, hteo sam ove nedelje da se bavim košarkom i rekao bih isto također se tu nešto desilo, svi smo imali nekakve očekivanja, ali rekao bih da ne treba da idemo tim, da se vodimo da kada nešto nije po našim očekivanjima, odmah budemo prvi na društvenim mrežama da osudimo. E tu recimo mislim da se ništa nije desilo, to je jedna loša utakmica. To je jedna loša utakmica koja se desi svima. Mi sad možemo da optužimo Pešića što nije zvao Tea, što nije zvao, ne znam. Jeste, to su odmah rekli, evo Teo gleda. Da, Teo gleda i onom. Ne, nema to nikakve veze. Mislim, to je skup jednih vrhunskih košarkaša koji su trenirali pod svim i selektorima i trenerima i tako dalje i oni da su
te večeri bili na svom nivou, mi bi tu utakmicu dobili ovako. Pratimo verovatno na k1info.rs sve što se dešava danas u prestonici. Pratimo apsolutno i ja sad, kako bih ti rekao, ne znam koliko god uživam u razgovoru sa tobom zaista i pred kamerama, toliko cupkam da vidim, da pogledam telefonu šta se evo, sad ćemo vidimo šta kažu portali, imam vašu aplikaciju. Da, počela je šetnja. Da, to je zvanična informacija. Ja bih za sam kraj gostovanja da kažem gledalcima da mogu skinuti našu aplikaciju k1info.rs, također na desktopu mogu pronaći našu adresu. Znači Android aplikacije, iOS aplikacije, znači svuda smo napravili, smo zaista dobru aplikaciju koja radi savršeno. Ovo ja vam preporučujem da je skinete, znači mi nećemo biti od onih koji smaramo sa push notifikacijama. Zaista stižu, da znaš. Stižu, ali sve sa svrsishodno. Tako je. Eto, hvala ti na ovom gostovanju, zaista mi je super, prijelo. Bilo je super, brzo nam je baš proletelo, iznadio sam se kad su mi rekli još 2 minuta. Hvala ti, čestitam ti, dobrodošao u Divan Tim i ako nešto i ja mogu da kažem, ovde smo bar mirni i nekako ponosni smo to što radimo, nije na sramota što smo novinari upravo u ovoj medijskoj kući. Neka tako i ostane. Hvala ti Ognjene, hvala i tebi i pozivam sve čitaoce, znači k1info.rs.